Vi ste u budžetu ostavili za ono što je nadgradnja, što čini dušu grada. Tu je kultura, tu je sport, o medijima neću ovoga puta. Dakle, pretpostavljam da ćete obezbediti uslove da mladi nađu sebe u tim oblastima. Apsolutno, dakle, ono što smo radili u proteklim godinama, bez obzira na mnogobrojne komentare šta će nam ovo, šta će nam ovo, da ovde treba se smanji, da ono treba se ukine, mi nastavljamo sa snažnom podrškom lokalnim sportskim klubovima, sa izdvajanjem novca za stipendije studentima i za sportske stipendije. Želimo da deca u Pirotu se bave i školom, ali da imaju i van nastavne aktivnosti, dakle da se bave sportom. Infrastruktura što se tiče sporta nam je već na pristojnom nivou. Kad pogledate, nama samo atletska staza još fali, mada treba renovirati u dobrom delu i terene fudbalskog kluba Radnički, ali definitivno ćemo nastaviti da podržavamo mlade i sporta.